Kupus, je li to srpski kupus? Ili mađarski, ili slada kupus? Kragujevački. Kragujevački, eto, kragujevački kupus. I kako se sprema? Prvo si seska kupus. Dole slanina, ili ako nema slanina se stavi nešto da ne bi u kvatru i ona se stavi... Gde, od ozdu slanina, ima prvi red. Prvi red, da? Znači, prvi red slanina, pa kupus, sladak, pa ovo je sad juneće meso. Sad juneće, pa onda rebra, ali svi valja sire. A čekaj, paradajz? Paradajz je dodatak. Da, i onda? E sad, kad se složite paradajz, sad će idemo red, paradajz, red. Meso. Isto, meso. Sad idemo sa rebrom. Kuvajte sa milutinom. Kuvajte sa milutinom, kragujevački kupus. Tako će da... Šumadinski kupus. Evo, još bolje. Evo. Znači, na krupne kockice... Krupne, ne valja sitno. Ne valja sitno. U jednom trenutku. Ne valja sitno, samo krupno. I on se i ne meša, tako se krče. Stavimo i počinimo. Polako, na krupne. Evo, Milutine, slikam te. Nemamo baterije. Bićeš poznata ličnost. U žurnalu. Brzo, daj kablić, seći kablić. Evo, kupu, znači, na velike kockice. Seći oba kabli, žica. Milice. Jel kuvaš ti ovakvu kupu? Da, da. Nijemo nastavlja. A i meso je na krupne kockice. I šta misliš, da li se to dugo kuva? Milutin treba da nam kaže. Koliko se dugo kuva, Milutine? Polako se krčka. Koliko se dugo? Tiho je. Pa tri sata minimum. Tri sata minimum mlad kupu. Ako je blaga vatra, što duži, to je bolje. Ne, mora teletina duži. Znači mora da se to sve raspadne, da? Da, dok se skroz teletina. Tako i ako vam sa teletina. Lutina isto, junetina, da se dinste tamo. Ne, ne, ja sam stavim tamo da se odimio, no, a ovo ću da... Jel ovo piće obavezno ide uz kupus? E, to je moje. To ne da, to ne da. To je domaća rakija srpska, ali tako? Nije, nije. To ne možda... Francuska domaća jabukova rakija. Jabukova, eto. Znači francuska, jer ovo... Ovaj kupus se pravi u Parizu. U Francuskoj. Sa francuskom vodom. Sa francuskom vodom, jel? Sa francuskom vodom. Znači ovaj kupus... Da se kuva sa srpskom vodom, kuva bi se kraće. Kraće, ovde. Ne, kod nas duže se kuva. A kod nas duže? Zato što imamo degustaciju, imamo vremena. A ovde se žuri, pokazuje žuri. Nema vremena. Znači... Biće da imamo prasa. Da, ali ovo će biti recept kupus. Kupus, da. Tako se kuva, samo to. I poslije ćemo da ga mi snimimo. Kako se kuva krčka i to će da bude... Da se degustira, da se proba. Da se proba, to sve moramo. U stvari treba imati sve i sve i jednostavno. Koliko nisu sam? Da mu je dobro, nije mu dobro. Evo meso ovako, ne neće znači... Ja volim sve, jedem sve. I ja volim kupus. I više volim mladi kupus. Pa, lepo je, lepo je. A gdje mi pobeže kuvar da nastavimo kuvanje? Jer će da bude... Meso što bi mi da... A, da, što dinje? Pa malo da... Malo da se ispiše, smek. Znači, šta se dešava sada? Pogledajte sada, pošto mi ovdje imamo prase, se peče, ali smo stavili, čekaj Milutine, mora da to snimimo. Znači, meso se nadimilo. Nadimilo, rebarca se dime. Pored praseta, vidite? Evo, rebarca da zamiriše kupus. A šta sa ovom nogom? To je kolenica. Kolenica, ili ona ide? Isto, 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 sve. Znači, sada vraćamo se kod kuvara i sada ide rebarca od ozgo. Koje su? Pogledajte, ovo je specijalno. Hoće, ali vidi samo mesec. Hoće da kupu slegnu. I to mu daje posebnu aromu, jel da? Kod imenom mesecu. Da li često Milutine kuvaš taj kupus ovde u Parizu? U Srbiji najviše. U Srbiji najviše, ja? Najviše, tamo sam... Na svom ognjišu se kaže, pa svi... Da, da. Znači, ovo je srpski recept, u stvari, šumadijski kupus u Parizu. E sad mi ga dodajemo ko voli ljuto, dodajemo ovo ljuto, ali mi pošto to niko ne jede ovdje ljuto, onda na kraju začini ko šta voli. Da, da, da. Znači, bilo bi dobro malo ljuto. Koliko mesa se stavio? Kilogram, dva kilogram? Ovo prošle koji... Na 4 kila kupusa ide... Sa koliko ima? Para. A, da, da. Na 4 kila kupusa ide oko 2 kila mesa. 4 kilograma i seckonog mladog kupusa i 2 kilograma mesa. 2 kilograma mesa? Pa to je pola kupus, pola mesa. Jel' tako? Ovdje će ima malo više mesa. Malo kupus, malo meso. Kod nas uvek malo meso. I to je sada završeno. Da, kako je gotovo. I sada šta je to? Malo bibera. Malo bibera. Što se ne dodaje sad, tek na kraju kad je...
Jutarnju. Znači malo bibera. I ostatak vegete. Možete ne onaj ko zatim soli. Da. Se soli vrlo malo, da je po ukusu. Znači malo soli po ukusu, a vegete je važno. Da, tako? Da. I sada ćeš da uzmeš ovaj veliki kupus koji ti ostali sad? Isti, redušli, isti, sve samo što sad ulazi ovdje na sredinje na kolenice. Dimljena. Evo ga, ne, ne, samo malo. Ovo je stvarno specijalan kupus, ja to nisam nikada jela, moram da priznam. Volim da kuvam i kuvam, ali ovaj kupus nisam jela. Če se ne možeš da mažeš, dušu? Čekaj, mažeti se. Nisam zaključila. Dobro, znači paradajz, 1 kg paradajza mora da bude. Evo vidite, ovdje sad idemo, nemamo svež pa iz konzerve. Evo. I sada kupus, još jedna glavica. I secka se krupno i stavi se preko, ali tako? Da, i to ne se ostaje, ima tamo proprženog mesa što dolazi. Još mesa? Da. Pa ovo je više mesa nego kupus. Miko! Vidite koliki su glavice. Ali glavice su kupili. Da bi stiglo isto vreme sa kupusom. Otiđi moje majmunce. Kad gledeš vam mutra su majmunce. Kruk. Spiralno, brate, prasi. Ja koliko mogu da vidim da Srbi u Parizu uživaju. A, imaš kod još. Ne znate ništa ni rakiju da prenesete ni ništa. Evo, znači, sada je, ovo je zadnji red kupusa, jel' tako? To je još pa dozi, još jedan desa, pa tek onda zatvaramo. Evo, staj poslije malo za salatu. Ne, pa šta će ti za salatu? Šta će ti za salatu? Ne može za salatu. Ovo je stvarno veliki kupus, velika šerpa, ali ide tu svašta stvarno, videli ste redosled. Znači, prvo slanila, slanina na dnu, pa red kupusa, pa red mesa, pa red kupusa. Ali ne zna se da li ima više mesa nego kupusa, mislim da ima više mesa. Iz Londona za Milutina. Pa znaš što je najveće zove? Mi ne jedemo mnogo, ali jedemo obilato. Da, da. Je, ali dobro bile pjenice. Ali se dobro hranite, a? Dobro bile pjenice, prošle nedelje. Iskreno vam kažem, drago mi je, ne znam da li sam dobrodošla, ali drago mi je da sam došla ovo da vidim, jer to nisam videla... 100 godina. Ne, nikad, 15 godina nisam videla. Da. Kako brod, pa ovu brod ne može da zameni brod na seni što sam ja htjela da idem. Idi kuda, idi kuda, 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 kuda. Sad malo vegete, evo. Deki, evo sada znači ide aleva paprika. Ali stvarno Milutine to pedantno radiš, svaku čast stvarno. Ne, oduševljena sam mislim. Ja, ona sad smo trebali. Ja sam staninicu da stavim u pravi. Ovo je polako bacaj. Ovo je sada šta? Kaži mi Milutine šta je to? To je propržena junetina. Evo ga to. Znači propržena junetina. Stavlja se od ozgo preko kupu. Stavi duži tu kad je reduš. A kaži mi zašto je to važno da bude propržena? Zbog ukrštanja mirisa. Jedna sa sirovo, jedna sa ovo, pa da se mesa totinka, ono kad mešamo junetje svinsko, da se kuva kupaš uvijek, ili čvarba, neko uvijek ima mešane mesa. Da, da. Evo, vidite, znači, sada je ovo već šerpa prepuna i ovo je sada propržena junetina na ulju, je li tako, na masti? I začinjena. I začinjena. I šta sada radiš, sada zatvaraš? Sada zatvaram kupušom i malo... Prelivam jednom čašom, može belog vina, a može i vode. A mi obično vodom, zato što neko nije sklon alkohola. Da, da, da. Znači može čaša vina ili čaša vode? Samo toliko malo, ne treba mnogo. Samo toliko, ono pušte pošto ne zabiš. Sada znači dolazi na red zatvaranje kupusa, a to znači da se pod ozgo i secka, ali tako? Isto se slaže kao... Kao da sada sam pažljivije da bude oblikovano. Evo, kupus je znači ovdje Milutin priprema kupus da se pokrije ova šerpa i ide na kuvanje sa čašom vode. Da stajem? Da bude pusti.
što ti može se raditi. Za više, to što nema. A jel poleo bar na da li mu ono što može što ko nema? Samo litro i a nije znao viski u kofer spakova. Zaboravio sam taj viski, kaže ja. Kazna. Ja imam komšiju, jel sam u selo. To prema sve te zvrde. Ajde, uvijek je bacao. Da, da, da. Gdje je, to je dobro. Dobro, teško. Da li se pokrije ili ne na kraju? Slušaj, sam pokrije. I evo, kupus odlazi na svoje mjesto. Sad ćemo da vidimo gdje ide kupus. Mora da se dobro pritisne, da uđe. Evo vidite tu. Milutin pritiska kupus, čekaj da vidimo. I evo, znači kupus ide na plin sada. Pa može i na drva, ali mi smo sad u prirodi. Pošto smo mi u prirodi ovdje, znači na sat vremena od Pariza, ovdje su srpske vikendice, a naši Srbi su ovdje jako bogati. I smanju to. Evo, i kao što vidite, sada će da bude pokopljen i otprilike 3 sata. Na tihoj vatri. Evo poklopac i 3 sata pa ćemo vidjeti kako izgleda. I evo kao što vidite, kupus se krčka i tako će da traje 3 sata. Ovdje u prirodi. Ne, prirodno obdaren. I sad je ovo 2 sata si kuvali više. Da, još jedno pola sata i dobro. Gotovo. Pa dobro, ima dosta ostaje, jer ima dosta mesa zbog toga. Nije se kao prepolovilo nego. Da, nije tu je, nema pola, ali je to razdijeno tvrdo. To je tvrdo na zemlje. Mjesto naređa, jer ima gomila da se jede.